tuna. Nisam. Godina tuna. Ne. Pa ko zna? To tu. Dragi gledaci, narodi Srbije, pomoć Bog. Mislim na kanalu Srbin Info. Ja malo kasnim ovde. Narod se skupio ispred Rika. Protestuje zbog Vučićeve izborne prevare. Evo ima tu od 500 do 1000 ljudi. Počelo je ranije oko 8 sati. Ja sam malo zakasnio. Evo, sad ćemo vidjeti šta se dešava. Evo, čemu se radi. Čemu se radi. Jesu sad nešto rekli? Šta su pričali sad ovde na radu? E, Suzana, za kasnicu, ne idem uzeo, šta se desilo? Jel tu, jel još traje protest ili je... Sutra. A sutra malo sutra. A sutra tek od koliko sate? A tu ću da ja ovako. Ne. A kakav je tvoj utisak? Ajde, kad smo... Ne mogu da izjavim ništa. Toliko si razočar. Ma ne razočaran, nego, pazi, šta ima da se priča? Ovako, znači, pre dve godine, 15. marta, u Srbiji je izvršen državni udar. Da. Po definiciji, znači kad tri lica, kad je bio ono početak pandemije, po našem ustavu, vanredno stanje može da proglasi samo Skupština. Tri lica, Vulin, Brnabić i Vučić, su proglasili vanredno stanje. To je po definiciji državni udar. Znači, od 15. marta pretprošle godine, Srbija je praktično u nelegalnom stanju. To se slaže. Neustavna država. Onda idemo dalje. 3. juna ističe mandat Skupštini, 21. juna su izbore. Znači, vakum nelegalni. Izbore bojkotovane, znači bojkotovane od većine kakve takve opozicije, dobija skupština, dobija dvotrećinsku većinu, znači nelegitimna i nelegalna skupština. Radi punom parom, donosi zakone, ne pita nikoga. Donose, pazi, oni su doneli prostorni plan Republike Srbije do 2035. godine. Prostorni plan Republike Srbije je apsolutno krucijalni dokument. Oni su sa tom nelegalnom skupštinom, bez ikakve javne rasprave, praktično legalizovali svoje buduće poslove. Beko, Hamović, Pea, ti ćeš da uzmeš Makiš, ti ćeš da uzmeš ovo. Nikog ne pitajući, raspolažujući našom imovinom, nelegalna skupština, nelegitimna skupština. Onda, na taj način dvotrećinski dobijena nelegitimna, nelegalna većina, se drzne da menja ustav. Da menja ustav. I oni to i čine. Znači, čine to raspisujući referendum, koga također nelegalno i nelegitimno snižavaju cenzus, nije više 50%, nego nije bitno koliko posto i tako dalje. I na taj i takav referendum izađu građani i glasaju većinsko ne. I oni kažu ne, nije 64, nego je 46. I dolazimo sada do ovoga. Znači, iz bezakonja u bezakonje, iz bezakonja u bezakonje. Iz bezakonja ne može da proistekne zakonje. Znači, jednostavno, ja ne znam šta mi da radimo. Ne, to je svoje poče. Ne znam šta da radimo. Jedino što u ovom momentu može da vrati legalnost i legitimnost, to je vojska. I policija. Koji neće i policija. Pre svega vojska. Znači, vojska je dužna da čuva granice i ustavnost zemlje. U ovoj zemlji, to je jedini način da se ova zemlja vrati u legalno stanje. Sram ih bilo. Jer ovaj narod
Mi svi poreski obveznici decenijama tu vojsku školujemo, timarimo, hranimo, imaju najbolje odmarališta, imaju najbolje stanove, imaju sve uslove. Mi ih hranimo i timarimo da bi čuvali ustav i granice ove zemlje. Znači, jedini način da se ova zemlja vrati u legalno stanje, to je ne vojni udar, nego vojna uprava, da uđe lepo, da ušete ovaj RIK, da zapleni. Mislim, to se mora uraditi. Ne, u Portugaliji se desilo 74. kad je vojska vratila demokratiju. Znači, vojska mora da vrati demokratiju u ovoj zemlji, ljudi, inače ćemo postati. Šta treba sad? Zakon jačega. Zakon jačega. Sad meni se sviđa tvoja jakra, ja ti je skinem. To je to. To je bukvalno to. Znači, ne, nema šta ovde da se kaže. A što se tiče ove prodane opozicije, mislim opozicije, šta znači to ime opozicije? Mislim, sram ih bilo. Mislim, sram ih bilo. Ali ono što je najtužnije, to je za mene novitet, ovo sve sam ja govorila više. Ne, ali ovo je super analiza, ti si ukratko rekla sve. Sve si nabrojala. Međutim, ono što je najtužnije, ovo sve može da se, ajde, nekako i reši. Ali sad kad sam dolazila ovde, pazi, ja ideološki, ne pripadam ovo skupu, ja sam ono što zovu desničar i ovo ono, ja sam patriota, rodoljub, žena seljanka, jel, šumadinka i tako dalje, jel? Međutim, kad sam došla ovde, mnogo sam srela mlade dečice, jao Suzana, te njihove okice koje su zasijale. Kaže, bili ste u pravu. I sada ta dečica kaže, jao Suzana, bili ste u pravu za referendum. Gde su rezultati? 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 Elem, ova deca, znači, te njihove okice, jao Suzana, kaže, sad vas razumemo, bili ste u pravu za referendum, ja ću sada da štrajkujem, kaže, zbog ovoga i tako dalje. Ako mi ubijemo nadu toj deci... Nešto se deci. Samo da vidim. Ako ubijemo nadu. Znači, ako ubijemo nadu i ovoj generaciji, nema BDP-a, nema napretka zemlje, nema ničega. Slažem. Nema ničega. Slažem se.